Ne, ba ne, priprema se ovde iz ulice, jedan smok je tu. Tri čoveka iz ulice, jedan iz kući i lurk sinopsija preko mida, suspi jako blizu, ovde sa dulkama, sjajna dva fraga za njega, izla metka praktično, Seneri pada i on, triple kill za suspa odmah u samom startu i Šeđani pokazuje zašto smo ga i hvalili ovde, dualke, jedan čovek mu je u defaultu, ali problem je možda sa dulkama kad ne može da se spamuje, Juan Fatoru traži duel u CT-u, Fliv, kroz ivicu kutije pogađa njega u glavu. Sinopsi, jedan utešni frag, drugi neće ni dobiti. 4 kila na kraju za Suspa i Birsi odlično startuju novi CTS. Tani zajedno sa Flivom tu u CTS ponudok. Iza rotacije upravo taj iz ledera. Dani uhvatio odličan timing ovde da se reši Rigona i taj desert neće moći ništa u ovoj Maki. Skraćak primetio čoveka u konektoru. Stoju ga na 15 health i to bi trebalo da bude lag frag ovde za Fliva i Stiketa. Upravo tako i samo Flatru i Seneri 2 na 5 da probaju da izvuku nešto za svoju ekipu. Ako je neko sposobno sa desertom, onda je to definitivno Flatro. Da vidimo koliko će moći u ovoj situaciji. Kombinacija odlična. Scout pogodi jednom, a onda drugi put pogodi upravo Deagle. Kao što sam rekao, Flatro pogađa jednu glavu. Ipak i mora da pogodi ovde Fliva u upravo pogađite glavu. Ali to se nije desilo. Seneri, dobra zamisao ovih 11 health-a i eventualno nada, pa možda čak i nije isplatio. To sve pogađajte u glavu, Seneri ovde u nekom polutrku pogađa Makija, želi da ide dalje, dvojica su low, ali ne očekuje Susp ovoliko blizu, Susp malo pre je bio na sajtu da ih je neko zatvorio i možemo da vidimo po radaru, Seneri gleda iza sebe za svaki slučaj da mu se neko tu ne pojavi, Maki, da bi malo loši iza njega, ali evo ga, taj duel GXX, vide ovde Danija, Dani dobar samo za jedan GXX, čim je upao u sandvič, dočekao. Taj frag stiže sudu sa leđa, upravo tako vreme ponestaje, ali bomba je plantana. Tako je, knap dovoljno vreme da GXX planta bombu, ne mogu da verujem da ne shvataju da ih je neko zatvorio sa leđa. Susp uspeće da pokupi jedan frag, a krenuo je ovde Flator na put oko sveta, Rigon se krije u konektoru, pokušat će ovde Zoći da stikuje i Zoći će na kraju uspeti da pobedi rundu. Bravo za Zoćija, Rigon ne znam šta je čekao i ne znam o čemu je razmišljao, s obzirom da on bio taj koji treba da pokriva plant i upravo je plant bio za njega, ali nema šta. Kroz konektor potencijalno da uhvate neki timing, to pokriva upravo Zoći zajedno sa Suspom, Susp odličan u prvom duelu, pikovat će tamo i ka A-sajtu sa stepenica, Rigon je uspio da eliminiše tog čuvara A-sajta, pao je Dani, Flatro, došao u igru, Susp nije očekivao drugog igrača iz konektora, Rigon odličan pik dok Fliv gleda kuću, da se reši njega i ostaju samo Zoći i Maki, Maki koji je već otirao u CT, a Zoći svestan da mu je jedan igrač u loveru, Maki dobro za prvi frag, ima Rigon low, ali Rigon, koji je low HP, uspije da ga izpuši, Zoći, sada ima 1-2, rešio se, Flatter iz lovera, uzeo kalaš. Kar ovaj početak izgleda kao da ćemo imati jedan sasvim fair inferno, a... Zoći koji uspana nađe taj snajper da prenese Flivu u ovu rundu. Flivu će morati da bude taj igrač koji će tražiti pika, GXX ga čeka i opet entry frag odlazi u korist ekipe Bad News Eaglesa, pokušao ovde Maki potencijalno dohvati ovaj snajper koji je završio na balkonu, Flatro šunio se ovde iz ulice, Dani ga nije odmah video i sa slabim naoružanjem nema tu puno šanse, Maki... Bože, dragi, kako ga je, da li ga je video ovde ili čuo, sus, mora mnogo, a ne može mnogo. Uf, force buy koji verujem da Birsi baš i nisu ciljali da se ovako završi. Davati shoulder pick po shoulder pick i ugo po ugo da se seče ovde. Nema veze, zato GXX hoće. GXX planta će bombu ili ovo neko pokriva. Reklo bi se ne odloči. Upi jedan frag, stvara sebi šancu za klač. Ima jedan frag u svoje glave i njega će ubiti. Ajmo da vidimo koliko je Zoćija taj sprout upravo načinio jakim. Reklo bi se dovoljno za tri fraga. Ipak sinopsi pikuju pravo momentu i traduje. Načinio je ovde Makedonac rundu i više. Jeli Benio Ziglesi nikada tu na sajtu Ninji. On kao igrač kraće, očekivali su ga negde, možda bliže B sajtu ili da je bar negde u rotaciji kad se teo, ali ovaj frag je zaista nevjerovatan, ja sam bio siguran da Maki tu ima neki vanvej smog preko kog možda nešto da vidio, ali GXX apsolutno spreman, ne bilo kakve završenje, bio sve informacije, čuo je tamo desert, ali ne zna da ga i Maki ovde pikuje sa kalašem, a sinops je stigao do kuhinje i B sajta ima rundu u svom rukavu, evo ga jedan, drugi, oha, evo vidi. Ha, ovo ćemo da radimo. Ha, i to ćemo da radimo, dobro. Važi, sinopsi ovde je zabav Fliva, verujem da je ljut ovde Šveđani i da ćemo pokazati pravac u narodnoj rundi. Joj, jako lepo, GXX. Najstrepi ovde da ispikuje i u prefire-u manje više ubija Suspa sa tom, pardon, Fliva sa tom 250-icom. Dani! Ubija jednog, ali flash koji je Seneri ovde zabacio sam sebi je
Tu ću na face smoke odmah da se ušunjem. Dan još jednom želi ovdje da ispuša ulicu ovoga puta. Rigon ko čupa čeka ovdje susp. Sljedeći na trenidu kao da je svesna Rigon da tu postoji još jedan igrač. Međutim, malo loše u drugom duelu i... I oda svoju poziciju, Seneri samo ne mora da pikuje. Ide i Nate koji bi mogao da odradi solidan damage. A rekli bi se Bedjun Siglici vratili samo da zabace smokeove. Smoke odličan, Zoći zna da bi neko trebao da bude tu. Čuo ga je ovdje Flatro, ali ipak fokus je bio više ka sajtu. Seneri čisti ovdje ugo po ugo. Sinopsiju među vremenu kažnjava Suspa. Jedan u konektoru, jedan na kraćem i jedan u CT-u. Možda i prilika ovdje sa dva fraga. Sinopsi zna da je Zoći tu negdje, zna da je Zoći ipak ponestalo metaka. Tako da će GXX morati da klače 1 na 2 sa 20 sekundi do kraja. Tako je, Fliga već drži ovdje iz CT-a možda. Ipak malo uži ugao, preskače preko defaulta, čuje sve ovo. Zoći i vidi, tako da Fliv može odmah da ispikuje iz CT-a, ubije od strane Rigona, voli on da predvodi svoju ekipu sa tom agresijom. Flash je odličan, Sus je potpuno beo, pokušat će ovdje Rigona ga najuri i uspeće u tome. Drugi igrač također tu sa Kalašem. Zoći i dalje ne pikuje iz džungle, sada uhvatio svoj timing, trade-ovo njega. Mada Sinopsi odmah to trade-u, a Flatro čisti Danije i ostaju samo Fliv i Maki u retake-u. Uuu, Fliv ovdje nije video GXX-a koji uspeo na kraju full spray-u da ga ubije i još jedna runda koju će evidentno Birs izgubiti. Samo je pitanje koliko Maki može ovdje GXX. Već je on krenuo po ovaj snajper i uspeo da uskoči gore ka prozoru. Nate koji je radio 30 damage-a, čudo pozdrav. Maki, ono je bravo za Maki u reakciju. Nema sreće ovdje, a Dani u svojoj klasičnoj poziciji, praktično ovdje oko defaulta, ispod kuće. Rigon želi da promeni svoju putanju, da se potre preko kuće zajedno sa Flatrom, dolazi do fraga, Susp. Dobar na jednom trade, tu Fliv, dobar za još jedan, ali stiže Seneri da izravna račune sve, apsolutno Susp. Nastavlja da daje ovdje prednost svojoj ekipi, Sinopsi na potpuno drugom kraju mape, Seneri razmišlja ovdje da se izvuči i da ode tamo. A da, Sinopsi je već zauzeo mnogo prostora i Zoći je otišao da zabaci ovdje smoke za Zoći, čisti ugo po ugo, svesna da bi neko mogao da bude tu. Biće pitanje ovdje tajminga i rekao bi se ipak tajmingu Zoćevu korist, sada i čuje Senerijeve korake. Da vidimo koliko će moći ovdje Seneri, uhvata se za Nade i prima samo 4 damage štete. Šalje Nade koji će solidno smekšati ovdje Makedonca, Seneri, ništa od toga. Na kraju će Zoći sa svojih 12 fragova i double killom dobe. To, da se izađe zapravo na ovaj B-side, upravo kreću flashevi. Kazi Seneri napred, vidi da nema nikog, samo je Maki u backside tu, Seneri to nije najbolje overio, ali kasne mnogo njegovi saigrači. Tako da je Seneri ovdje više izašao napred da ispikuje Zoći, jako dobro za frag ovdje, sa kraćeg ne prašta igraču koji je pokušao da iskoči iz kuće. Okret na drugu stranu, sada će Flatro tražiti timing, Dani se krije u fireboxu, vidit ćemo koliko će biti ovdje Flatro detaljan. Još jedan timing koji je evidentno da ide u korist Danija, ipak odlična reakcija ovdje Juan Flatra. Krosuje na drugu stranu, sada i Flip koji pokušava da uzme duel, hoće li doći ta bomba, GXX tek sada iskače iz kuće, smoka za tako nešto fali. Bravo za Zoćija, uspeo da traduje to što je Fliv pao tamo upravo ka konektoru. I on i Maki protiv GXX-a i Flatra. Da, da, Maki je vjerojatno čuo scope need, završit će ovdje Flatra i ostaje samo GXX. Trebalo bi da znaju za njega ovdje, morao je da čuje Maki taj scope. Svestan GXX za potencijalni igrač dolazi sa leđa, sada može i da čuje oba igrača ovdje. Zoći pokriva ovaj upravo izlaz, kakav vukao za Zoćija. Svaki dan ću ovo sada koristim, evo svaki dan, iza fireboxa. Ne znam. Ajde, ispričat ću samo da se završi runda, flash odličan. Možda je Rigon bio slep, ali Fliv ipak ne. Flatro zajedno sa svoja dva saigrača kombinuje ovdje iz ulice. Možda i prilika za dvojicu u liniji za snajper, ipak će Sus pokupiti Senerija i Flatra koji su pokušali brzo preko Tetrisa do Sterca. GXX i Sinopsi će morati da izvuku ovu rundu, ali bojim se da od toga nema ništa. Samo ako Fliv bude držao ovu liniju, Sus ide napred. Balo se ovdje prodaje. Zoći, reklo bi se, nisam baš siguran koji je plan bio. Loš molotov, tako da Fliv može da drži liniju do duše. On je promašio svoj metak. Želi ovdje da ga pregaze, ali Zoći se već bacio na posao, ide leđa, pao je Sinopsi na 6 health, tako da će Maki možda čak i ovdje moći sam da završi rundu. Ipak je trade stigao na vreme, in-game leader protiv Fliva i Zoćija, Nade Stairs, Sinopsi i dalje ka konektoru, ima jednog na leđima, drugi je tu blizu, Sinopsi samo 6 health, a Fliv ovdje može sa pištoljem da raširi i upravo tako na kraju će on biti taj koji će i obezbediti 8 rundi za Birse. Na kraju su ipak uspeli da proknu. Lepo od njega u svakom slučaju. Susp dobio 5250, on je taj koji će prvi kontakt da traži, a Sinopsi
Ne može oštrije od ovoga sa USP-om, jedan metak, odmah glava, napad kreće prema sajtu, Sinopsi primetio sve ovo, Rigon pomaže, Flator je potpuno slep tu u konektoru, dovoljno za Makija za njegov frag, ali Sinopsi u leđe ubije njega, Fliv pokušao da pokrije ovde, da se bar planta bomba, 1 na 3, Zoć je bio nevjerovatan do sada na CT strani, još jedan 1 na 3, Klač bi bio odličan, međutim, Rigon neće to dozvoliti. Mislim, uzdužno poštovanje Birsima, ali Zoć je koliko... Je taj koji će potencijalno imati priliku ipak... Kako je Maki izašao iz lovera, tako se Rigon vratio u leder, Zoći pritiska ovde ovaj B-sajt, Senneri je potpunosti sam. Prva pomoć mu je upravo Rigona, on je isto dosta daleko, Sinopsi pronašao lurk na sajtu, ovde Senneri može da prijavi da jedan igrač iskočio, da ima još u kući. Odličan tajming za njega je dovoljan, jedan frag, ostaje samo dva igrača za Birse, dinkovani sus ovde na 9 helta, primećeni Maki koji je iskočio za kasnilo, Galilo rukama 78 helta, 0 helta kaže Rigon i zvučalo je kao da je potencijalno izvukao upravo iz te pozicije, tako da će on ovde potražiti možda i Danija i doći će do fraga. Danija čak hteo i doveri, ali nema šanse. Da, da, prespravni Flatro daje rezultate. Sinopsi dobio malo od suspa, tako da će morati da uči defanzivnije, a GXX traži po top midu i našao je, ali ne tako glavu od Fliva. Flatro dobija flash, ipak samo da eventualno uhvati. Tako da već sad otprilike vidim zlim očima, što bi se reklo, da će Rigon zatvoriti celu rundu. Nadam se da ga nisi urekao, ali tako deluje. Izgleda jesi iz oči. Kada je Rigon krenuo napred, dropovao bombu sa ovom saigraču i rešio se njega. Senneri sa kraćeg rešava se Fliva, Flatro iz CTA. Dobar za jedan, Zoć je ubio tu Sinopsija nešto ranije. Flatro, jedan health na njemu, ali nema više vremena ovde za Zoćija. Morat će da čuva ovaj kalaš samo Flatro. Neće uspiti da ga ubije, samo jedan health na Flatro i u prethodnom halfu. Zoći, dobro, još jedan resmok, nema šta da traži, njegovi saigrači zauzeli tamo mi da si Sinopsi pada upravo od tajminga Danija. Maki je pao, GXX, trade odmah na Fliva i šanse i dalje postoje ovde za BN, iako možda u nekom trenutku nije delovalo tako, ostaje samo GXX na kraju, pa je Flatro, a bomba je ostala u sponu. Jedan igrač mu je na B sajtu, drugi para već sa kraćeg, to je Zoći, opet će se ovde u ledar i imaće praktično besplatan frag. Da, da. Bravo, bravo za Zoći, ja shvatio da može da uzme nešto agresivnije u pomenjem ih uvek opasni dezerti. Flatro definitivno prespreman za ovaj duel. To je pokazao u toj prethodnoj rundi, a Sinopsi jako agresivan ovde ide na duel protiv snajpera i pogađa u glavu Fliva, to je snajper za njegovu ekipu. Flatro i Smoka, Rigon za jedan i raspade se runda za Birsa, ostaju samo Susp koji uspeo malo da izjednači situaciju, evo još jednog fraga za njega, Maki u potpunosti izjednačava ovde sad već situaciju, Rigon pronašao kalaš, ali ostao je sam, pa mu je tamo i saigrač iz CTA i mora da traži svoj tajming. Znadamo, jedan igrač u džungli čuje da je drugi plantao bombu, sada ga čuje kako trči po sajtu, ali spreman je za duel protiv Makija, ipak želi da uzme duel protiv Suspa, na kraju Susp. A ne, kako se zove ljude koji su na mapi, Maki dobije ovde utility, kreće napred, Sinopsi dovoljno se dobro sakrio, bravo za Sinopsi ovde i njegovo već ulaganje, svemu sudeći se ispati, Zoći traži tajming i isti nalazi, Zoći će ovde jedno uspeti da pokupi frag na Sinopsiju, Sinopsi također uspio da uhvati Suspa, ali pogađajte, opet Makedonac pravi najveće probleme, njegova dva faga i penje se na 23, Herzog uga, Origon, smiri ovde Nišan i pogađa Pixel Danija, opet čovek više za BNE. Da, da vidimo da će ovoga puta s ovim pištoljem uspeti to da iskoriste, nažalost pao je taj kalaš koji je Sinopsi imao, Origon malo rizično ovde preskače liniju, ja to kažem, Flip se okreće prema konektoru i Flatro imao priliku, međutim ništa od nje, a GXX može ovde sve da zatvori, želi da kolja ovde potencijalno Fliva, međutim ipak se predomislio, ostaje samo Zoći sa 33 helta, rešio si igrača iz CTA, zna gde su oba, međutim 33 helta, jedan metak iz dezerta dovoljan u telo, Flatro to obezbeđuje kao i 12. rundu za svoju ekipu. Neću da žurim u Vojcu, obzirom da su malo preuspeli da pokupe neki low buy, ali Sinopsi kao Encore B sajta umjesto Senerija će ovde morati da odradi sav posao. Maki sa Galilom, možda bi bilo bolje da Fliv uhvati taj ugao, dočekao jednog, dočekaće ovdje i drugog, spušta Sinopsija na 26, Maki će ga na kraju dovršiti i rekao bi se da se ova runda ovdje završava. Birsi idu po svoju 12. Tako je, Bane je voli da zakompliku ovdje sebi život malo. Neke runde, Seneri toliko očene situacije da se čuva veliki pancir plus 5-7. Da, da. Da se uradi nešto u narednoj rundi, pritom je lost bonus 1-9. Ne play, ajde vi pravite buku kada sajtu, mi ćemo se boostujemo i radimo hunter play. Doduše,
Pokupi je Flutter već informacije, Sneri se zaletao napred, Flutter ipak uspeo, pardon, Sneri ipak uspeo da pokupi frag, Dani Zoći dobri za po jedan, ali Rigon sada dolazi u igru, Maki hvata odličan timing, GXX će ovde igrati sa Flutterom zajedno, upravo duga Flutter leđa, a Flutter ima celu rundu, ne ramo šta Birsi rade ovde, razmišlja Fliv da bi neko mogao da bude na leđima, ali Flutter samo treba da se krije, čak se i ovde Fliv zbunio, verujem i Flivu, ne verite šta se dešava, 30 sekundi do kraja, a već se menja ploča, već se menja ploča, GXX naskače, mislim sam to je to, mora ovde Zoći nešto nevjerojatno da uradi, ima dovoljno vremena da pokupi C4-ku, imaju flash i moraju zajedno da odigraju, a sa druge strane Zoći, na kraju neće uspeti dubini GXX-a koji ima 9 health-a, 13-a za BNE je tu, ne ovako bit. Ne puno novca i BNE na 15-oj, tako da će to biti ogromni problemi za Birsa. BNE ne želi da pusti gas, ide se odmah prema midu, Sinopsi već pronašao entry frag, Maki pokušava to da traduje. Dobar je za jedan, ali GXX stigao da pomogne iz konektora, a pokriva i A-side takođe GXX na visini zadatka u ovoj. Međutim, uhvatio Dani dobar timing, igrač u CT-u neće očekivati, ali Rigon ovde ima dva igrača ispred sebe i na kraju uspeva da ubije oba. Dani. Ovo je pobegao spray. Iskočio na nožu, samo da bi iskočio, da upravo tako, čak i nešto ovdje pogledao u plot. Da, pobegao. I nakupili novca i za posljednju rundu će biti tu Kalašnjikov, Galili, dva dezerta. Ali vidimo da Rigon želi već sve da završi, GXX dobro započeo, Flutter mali problem, ipak na kraju uspio da iskontroliše. Uf, koliko su puta Benju Sigla si kliknuli ovaj desni klik. O meču, mislim da je jedva čekavica sa dvojku da mogu da... Evo ga, ispod tebe prošunjao se ovde Fliv, možda ima odličan timing, međutim Sinopsi gleda ovde prema smoke, ali to bi mogo bi da ga iznenadi Fliv. Fliv sad neće očekivati Flutra, lak frag za Flutra. Oni se neri i dalje tu oko mida, želi ovo da traduje Dani potencijalno, međutim Flutra se već ovde izvukao, igra tu oko konektora u ćošku. Dani mora da gleda i na jednu i na drugu stranu, a mora i Flutra na kraju. Flutter uhvatio bolji tajming i ostaje samo suspo na 40. Rešit će se Flutter, znamo igrač blizu na kraćem, Nate. Za malo da završi ovu rundu i ovu mapu samim tim. Suspo želi ovde možda i u window, međutim promašio taj prvi skok, a i s overom ustiže GXX sa snajperom, Seneri. Ovaj duel protiv MP9-ke, svesno da je ovo samo MP9-ka, on ima kalaš u rukama, zatrčava se ovde prema Seneriju, međutim sa 27 health-a, Šveđani ne može apsolutno ništa i Benius Eagles uzima prvu mapu. Tako je, nekako je Benius Eagles ovde uspio da se izvuče iz nezgodne situacije, najveći vesnik toga jeste upravo Flutter. Makisus, prišli su blizu, mnogo koraka, GXX samo su ga čekali da se ponudi, a Juan Flutter je takođe teo da napravi play. I on će biti kažnjen 5-3 u prvoj pištoljci. Tako je, prednost za Birse. U startu bilo bi dobro da se uzme ta pištoljka, probaju da konvertuju to, međutim, ne želi da dozvoli to Sinopsi, ali Fliv, odličan frag na... Seneriju, bomba je ostala do duše u te spona oba igrača za Benju Siglese i upravo idu sa banane, mogli bi da provere upravo te spon, međutim nisu uspeli tamo da vide C4-ku, sada mogu da ih čuju igrač sa sporedne, Zoći došao do fraga, Sinopsi njegov treći frag, rešio se Danija, zadajmo jedan igrač, drugi, nema pojma gde se nalazi, ipak Zoći ovde ide iz rova, Sinopsi očekuje tako nešto, mogo bi da se reši i njega i... Četvrti frag za njega i ostaje mu samo, evo je i bomba, znaja sve informacije potrebne sada Sinopsi, da li može ovde do ace-a, ne može za sada da pogodi taj jedan metak u glavu, promenio poziciju Fliga, možda ovde neće očekivati Sinopsi. Bože, dragi. Ace-o je Birse za pištoljku Benju Ziglesa. Malo pre je pokazao Sinopsi koliko je spreman sada. I njegova tri saigrača iskaču odmah ovde. Dobili informacije da su igrači na kraćem, Zoći dobar za prvi, ali Sinopsi to odmah traduje bombe, planta na site je prazan. Kanteri napredovali mid kada su čuli da se zabacuje taj flash S30 igrača na midu, ali ovde hvata ih Fliv u razmeni pušaka, praktično triple kill za njega, Zoći double, kako bi ti to rekao, full house za njih dvojcu i Birsi. Rigon dobio smoke, izvukao se nazad, priprema tu flash za svog saigrača iz CT spona, Sinopsi pravi svoj play, eliminisat će ovde Danija, pao je Rigon na B sajtu, bomba i dalje opet u katakombija, Fliv čeka ovde Flutter koji dolazi na nožu, 7 health-a, ipak ne može ništa tu, Flutter osusp, čisti u potpunosti B sajt, ostaje samo Sinopsi, pokupio kalaš, imao je neverovatan klač u toj pištuci, pa da vidimo. Sad je upravo Fliv sa tih svih 100 health-a, on bi rano mogo da se reši Fliva. Zgleda mi je kao da je Fliv ovde u hit. Se sprema boost, izbušio ovde suspa kroz ivicu zida, ali samo na 64 health-a. Biće taj čovek odluke upravo Sinopsi na A-sajtu, ako se budu okretali ka njemu. Smog za CT je tu, četvorice iz Birsa prilaze. Da li postoji neki utility na GXX-u? Ne postoji. GXX u smoku, izbušit će ga ovde i evidentno da bi trebao da padne.
Duše, Flutter bi trebao da bude iznenađenje. Da, da. Kako će Maki biti ideja Taljane? Evidentno ne dovoljno. Opet će ubiti ovde Plantera. Pokuša ovde da tepuje, ništa od toga. Zoću Hjaču Tuglu i oće pasti. 12 helta, ukupno 13 za dvojicu ka ovom B sajtu. Sada je pitanje gde je GXX, u koju se rupu sakrio. A iz te rupe će ga isterati Susp. Upravo, aha, Susp, okej, nije Dani. I ostaje samo Sinopsis da klačuje, ima je onaj klač u pištoljci, da ima da li sada može, malo pre ga je Susp ugasio, reklo bi se da će sada opet. Na da. Ne, malo pre bio flik, pardon, da. Greška. Sada će Susp. Tako je, Susp odličan opugao za njega i završava ovu rundu za svoju ekipu, Flatro. Se, ovde Flatro sem četvorkom Suspa, video tu igrača koji prolaze ka kući, to bi mogao da natera jako brzu rotaciju, Benju Ziglesa, dva igrača su tu već iza Reina, Rigon pada, Flatro to još jednom trade-o je, pao je tamo GXX koji je bio u rotaciji, želi da proveri tamo Sinopsi da nije opet ostala C4-ka ovoga puta, oprezni igrači Birsa, ali Zoći iz rova, sve to može da čuje i rešava se Sinopsija, tako da ostaje ovde Flatro i Seneri da pokušaju da reše ovu rundu za svoju ekipu. Šansa definitivno postoji, bit će ovde boost preko Smoka, ne gledaju to igrači Pusa za sada i to će iznenaditi Fliva, Dani odmah nakon toga pokušava da izbuši, ispustit će Flatra na 8 helta, još jedna zamena za igrače BNA, ovoga puta ih neće koštati ništa, Seneri sada sa M4-kom i sa 100 helta, Flatro širi odmah za njega sa 5-7-om, stiže do fraga, nema se defuse, ali se odmah hvata za isti izoći, sa kraćeg morat će da se zatrči ka sajtu ovde, bomba nije plantana za njega, prvi duel dobar, 7 helta mu ostali, Flatro drži, ne pušta u potpunosti, verovao svom saigraču i da ovde nakon fraga Zoćija, neće Zoći ni ispušovati nas. Sad će ga Flatro širiti, pritom ga ovdje Sineri ostavi na 7 helta, nerealno je šta. Flatro ovako nekim situacijama uspeva da uradi, čovek samo pikuje dalje, apsolutno se ne zaustavlja. Na kraju je uspeo da pokupi quad kill i da defa bombu, vjerojatno bi bio jedan pre-fire i Rigon je pokojni. Tako je. Ne želi Rigon dozvoli ovdje kontrolu banane. Fade u smoka, ipak Rigon dobar sa dva fraga, prolazi tu i Flea sa snajperom, međutim Rigon ni njemu ne daje šansu uspio da čak i da se okrene od flasha Supaničkog i Sinopsić ovde potencijalno obrisati Dani, a Rigon ne želi da se zaustavi, želi da napravi ovde svoj quad kill, međutim... Pritom umem i da pogodim i sve, eto na primer, juče sam, mislim nisam prvi put saznao da sam ušao na onaj scope GG i to onda da se odigra jedna heroik runda sa četvoricom na sajtu u jednom momentu, odluka da se rotira nazad, Fliv. Upravo ono što sam želao da kažem jeste da gleda ka midu i da postoji dobra šansa da će ga videti neko. Rigon, obio ovde smoke, želeo da izađe kroz isti, flash. Uputio je ovde Rigona, a nije uputio pa veliku većinu igrača Birsa. Na kraju će Maki uspeti da ugasi Senerija koji je zabacio taj isti flash. Da, niz druge stepenice ovde, niz kuću, Flatro, pikovaće ovde i uhvatit će ga Susp u leđa. Tako da nema ni sačuvan M4-ke, ali kao što napad će kako stoje stvari ovde krenuti prema Rigonu, overit će ga ovde Mak i odmah, međutim Rigon dobro za taj prvi frag je mi smog da spusti, tako da to može da blokira ovde Susp, ali Susp prolazi kroz isti Fliv, ovo ne može da traduje, Rigon prolazi tamo u smoke, međutim Fliv ga uspio da ga ubije, Sinopsi je rešio to, Danija na midu i ostaje samo Zoći i Fliv. Sniperom, ili će prolaziti ispred istog, ima gap, Flik ovdje nekako ne uspio da pogodi, quickscope nakon toga, Zoći očekuje boost i rekla biste da će isti dočekati samo da ga ovdje timing ne proda, pa da se neri i morat će Sinopsi GXX protiv Zoća i Fliva. Da krene napred, upravo tako, ugo po ugo, sad ide utility i on shvata da mora da priđe bliže, Sinopsi, mogo bi ovdje da bude iznenađen i hoće, Birsi evidentno idu i po svoju šestu rundu, a Zoći uspeo da uhvati GXX-a i jako izgledalo kao da niša nije ni blizu glave. Idem napred dok ne dobijem kontakt, samo ću da tražim čoveka da vidim, da probam da uzmem duel, Dani to isto radi, dobio je čoveka u leđa, međutim Sinopsi to tradu, ali Fliv spreman, GXX spremi bez snajpera, sem četvorkom, dobar za dva. Želi ovdje još jedan frag uz pomoć Rigona, će doći do istog Rigon. Ipak, pardon, Fliv ovdje iz kuće iskače i rešit će se GXX-a, da šansa postoji. Zabrča Molotov za kraće, fejkuje se ovdje plant. 13 helta, nade nedovoljno dobar, Seneri samo na 26, da to zna Fliv, mogu bi da izvodi dualke, ali nema potrebe, combat sniper, no scope, dovoljno dobar i kroz ivicu zida, Rigon. Na novu stranu, kako se plašim da će ovdje prodati timing, ali ipak je krenuo Rigon da pravi korake, Birsi će na kraju do... Dva nade za Senerija i Rigona mogli bi upravo da polete prema Makiju, ide jedan, sigurno da li ide ome i drugi, upravo tako, rešavaju se njega, Fliv potpuno slep, dolazi do fraga, pokušava Susp tu da pripomogne, ali Flivu ne treba pomoć kako stoje stvari, stigao je ovde i Sinopsi za Brokena, Fliv, pomislim da će i to da overi Fliv, to je bilo nevjerovatno sa snajperom da ubije tu i Sinopsi, ali
spreman susp, neće dozvoliti sinopsiju da uzme bilo kakvu pušku. Setup na kraćem za Flutter i GXX i ne žele da se pomeri, iako je bila ogromna borba u toj banani. GXX iznenadio Zoća, spreman i na duel protiv Danija ipak. U tom raskoraku bit će ga Danija, ali ne očekuje igrača u reinu. Flutter ostaje na jedan protiv suspa, koji zna da je već side potpuno prazan i još jednom ne želi da mu da suspa ovde šansu. Isti ofugao praktično na koji je Fliv došao do klača. Okreće se Flutter, ali nedovoljno spreman i Birsi uzimaju 9 na te strane Inferno. Flutter čisti sve uglove ovde, ugao po ugao, primetio je tu Fliva, prvi metak, ne drugi, treći, može u glavu Zoći, rešio se Rigun, umeđu vremenu imaju on te duelke, dobija po glavi, ovde ostaje na jedan heal Dani, okrenuo se tu igrač nezgodno da pogodi u glavu, Sinopsi pogađa Zoćija, okreće se, ubija Danija u glavu, ja nisam siguran kako Dani nije uspio da ga ubije. Kako Dani nikog nije ubio? Ne znam, zaista, mali problemi, 50-50, loši od duelki i Maki i Susp imaju šansu, ali nema defuza. Da, nema defuzi, to može da bude problem. Sinopsi ovde prijavio, Sinopsi ne bi čuo da izvodi nož, ma, jao. Nema šta sada se ovde rizikuje. Sceneri, ozbiljno je zakazao ovoj situaciji, ali će opet Sinopsi stići na vreme. Uf, triple kill na kraju za Sinopsija. MP9-kom i CZ-om, Maki počeo je da gori ovde, evo ga, raširio se Molotov, ponovo Rigon pada ovde, okrut leđima, Sinopsi čeka flash. Ubija ga Maki, ostaje na nešto malo Kelta, Fliv, bit će iznenađenje, zašto igraš potrčao tu iz CT-a i ostaje samo GXX protiv Zoćija, koji je već stigao sa banane, jako brz u rotaciji ovde Zoći, da li će ga očekivati GXX? Neće, ali na kraju uspeo da se okrene i da dođe do fraga. Tako da će to biti entry frag za njegovu ekipu. Zabacuje se Molotov za kraće, iskače se iz kuće, Sceneri sa tim Aktenom, iskače prvi Fliv. Dobar za taj frag, dva igrača prednosti sada ovde za Birse, dva igrača u samom sajtu, nisam siguran da li će ovde očekivati Danija, lepo je namukao tu Fliv za njega, Dani dobar za jedan, sada znaju njegovu poziciju, stigao je tu i susp sa B sajta, ostaje samo Flutter, 1-4 spušta već 1-3, očekuje Zoći, ali Maki se zatrčao glavom bez obzira, odmah da pikuje sa kraćeg i traže igrači BNA svoju priliku ovde, Kamidu, osmokova će se duže, moće da suđe u rebra, susp sa nadom spreman ovde da zabaci za mid, međutim prišli su mu tu igrači ovde iza smoka, flash je odličan, sus ne vidi apsolutno ništa, lak frag za Rigona, dolazi do drugog s ovim Galilom i pada odbrana sajta, ostaje samo Dani, pokušat će da uđe ovde u kuću da bude neko iznenađenje, ali rotacija je dosta daleko, Dani dobar za jedan, upravo tako, evo je bomba, sada je vidi izoći ovde i to će biti problemi, ali Sinopsi kaže nema problema, rešimo se jednog, da li možemo i drugog, ne možemo, Zoći nastavlja sa poigravanjem ovde. Nadal došao do fraga, promeni poziciju ponovo i traži novu priliku, a za to vreme Maki zauzima odličnu poziciju ovde na samom sajtu. BNA i dalje pokušao da očisti tamo second mid i da uzmu bombu, koliko je samo Zoći napravio ovde problema igračima Benjuz Eaglesa. Nema ko drugi nego Zoći, moj skiperu. Da vidimo, Maki je prešao ovde u poziciju Enkora A sajta. Možda bi najbolje bilo da se krene putem B za Benju Siglesa, ali oni tako ne razmišljaju, ulazi se sa dužeg, nema šanse da očekuje ovu poziciju, sada se javlja Maki, ali to nije C4, C4 može da planta bombu, iznenađenje će biti GXX koji je ovde zakazao, ranije zapucao i mora da uzme ovaj frag i obično ovo tako, ovo biva ovako, Maki dovoljno dobar da izbjegne, ne ide ovde i da primi tačno 36 i da ne padne, a Zoći će biti brz da pokupi frag za sebe, na kraju double za Maki, a double za Zoćija i Birsi uspevaju da preovladaju jedan, neku vrstu crossfire njih dvojica. Tako ste sve informacije koje Zoći ima jer je već stigao do rova, stiže ovde u rotaciju i Dani kao treći igra za odbranu B sajta i Benju Ziglesi imaju ogromne probleme, stigao već iz Zoći sa leđa, ubija GXX-a, sada problemi na koju stranu, da li da se vraćamo nas, da li da idemo napred, ipak idemo napred, Dani dobar za jedan, Rigon to traduje, neću očekivati ovde igrača na boostu, ne uveravaju ga sad ni Sceneri, ipak, kako ja to kažem, oni govoriš, ali i sajta, line-upovali se za suspa i susp prema midu GXX. Još jednom bez istog, spušta se Molotov, može da se pikuje second mid i pada Flutter odmah ovde. Entry frag je tu za Birse, a Zoći pravi odličan play, potpuno slede prigo, napravio tonu damage-a, Sinopsi sa nadom završava njegov posao i 4-3, ima šanse ovde ako pregaze suspa koji je sam, Sinopsi će to upravo i uraditi, pao je B site, u rotaciju stižu Fliv i Dani CTA, a Zoći zatvorio tamo preko spona. Da Zoći zatvori preko spona, a Sinopsi uhvatio dobar timing, čekat će ovde Danija, sada kada bude Dani krenuo napred, evidentno da će pasti, prijava je tu, Fliv je sigurno ka ruinsu, doduše Zoći koristi ovaj smoke kao sebi one way, tako da uspeo da napravi jedan frag, brzi smoke za Coffin plus flash, da bi to sve izbitovalo, pretpostavljam da je ovde plan za Fliva
da krene napred. Sa najgore Sineri ništa neće moći iz oči, nastavlja sa dobrom partijom, traži se ovde njegov triple kill. GXX će pokušati da odigra i Sheva, flash je odličan, Fliv, ovo nije proverio najbolje kako treba. GXX sada mora da otpaše za svojih 12, ipak će na kraju Zoći uspeti da pogodi u glavu. Ima i više nego dovoljno vremena da Birsi pokupe svoju 15-u. Nekako ne prima nikakav damage, i Sketchata će ovde pokušati GXX i jedan i drugi su promašili. Unlucky ovde za upravo snajperistu Birsa, Rigon uspeo da uhvati Makija i primoran je ovde Zoći, pardon, Suzb da se povuče, ali jako lepo ovde izbitovo Rigona da krene napred, krenuo da reloaduje, brzo stisnuo Q dva put, vratio nazad na pušku i obezbedio nazad 4-4. Rigona koji voli agresivno i nije tako teško izbitovati, ali ovaj frag Sinopsija daje sve potrebne informacije upravo njemu da uzme ovaj B-side, tu višak utilitija, jedan i drugi Zoći koji dolazi sa banane, ima čak i Molotov potencijalno tu za Dark Flash, nedovoljno dobar za trojku, ali Fliv svejedno brži, no stop na sceneriju i Fliv može sve sam. Sinopsi dobar za jedan, ali kao što rekao, Flivu apsolutno niko nije potreban. Quad kill njega i runda ode za Birsa. Ili? Ima vremena. Ima vremena, ima vremena. Dobro je, na kraju ja ćutim, skoncentrišem se da vidim, ali nema šta. Bravo za Birse, jako ubedljivi na ovom Infernu. Sust na kraju sa 29 i Zoći sa 21 su možda bili... No da, ajmo da vidimo Dani Maki, pa Zoći, to bi trebao da bude neki red, a čist je mid, Juan Fator je zato i bacio pogled upravo ka Kevu, dočekao je trojicu i na kraju će mu ipak pobeći otvoreno, možemo da kažemo, ovaj sprej sa dualkama, mnogo problema, ovde pikuje Sinopsi, on će pasti Rigon, uspe da uhvati Suspa, stigo i GXX da pomogne, relativno slaba partija, a Rigon ne može ništa da pogodi u full divljem spreju, Seneri razmišlja o leđima, ali rekao bi se ipak da će ovde i najbolji i bolji timing imati Fliv, upravo tako Fliv koji pogađa u potetak Senerija i Birsi. Će puno ruke posle imati Seneri i Flatro, ide flash, ne dovoljno duboko, Fliv radi odličan posao i mislim da Fliv otprilike ovde pobeđa celu ruku. Nema potrebe da žurim, Seneri kupi frag, a Zoći je zauzeo mid i on će kolovati da se ide ka sajtu. Fuk Sinopsi, sada je samo pitanje kako će odigrati oko ovog istog smoka. Zoći propustit će Senerija, na kraju će dočekati GXX-a. Ipak mali problemi ovde sa ovim Galilom, okret nazad na B-side, 15 sekundi. Biće više nego dovoljno vremena. Možda je malo i Sinopsi ovde požurio sa smokom, ali ne možemo da mu zamerimo ni informacije. Samo želeo što pre da se osigura, na kraju će ga Maki dočekati. I Birsi idu po svoju drugu rundu. Favorit, Juan Flatro izbegao ovaj Molotov. Suspi je relativno rano dobio double dink od Senerija, tako da započne sa 30 health-a. A Susp kako raširio, izgledalo mi je kao da je frag tu. Maki ovde izgleda da su spavao ili nije video od ove zemlje koju je. U teoriji mogu da ispikuju kamidu i da pokupe info, se tamo niko ne nalazi. A i šetao je ovde Fliv, kupi jedan frag i pitanje da li je svestan da su dvojica tu, možda je prilika za dvojicu liniju, ali on je samo palio sprej između dvojice. Zoći koji se hvata za plant, šta se desilo za Birs u ovoj rundi, čak ni ne želim da znam. Šano trejdu i... Flatro rešava sve u svoju korist, Maki zabacuje ovde flasheve za Fliva da se širi mid, međutim Sinopsi bolje u tom duelu, pomaže Rigunu da ostane u životu, ali Zoći lepo odmah ovde čisti taj mid, Suspo među vremenu našao tamo frag prema B sajtu i pao je heroj prethodne runde za bednju. Nije bio dovoljno dobar, a bomba ovde prema B sajtu ovde ispikovao se ka malo, GXX promaše prvu, drugi put ide odmah napred, to Dani kažnjava. Suspo! Na B sajtu. Unutra, promašen smoke Senerija, to će obezbediti Suspu izlaz, to će obezbediti Suspu u agresivnu poziciju. Pritom je video ovde Flatra, ali malo ranije zapucao, javlja se Seneri, Flatra ne očekuje Suspa ovoliko blizu. Tako da Suspu teorija, ako želi, može opet i da odsmokuje, upravo tako to će uraditi. Mali problemi za Makije i Suspa i nekako Seneri i GXX uspevaju da pretvore to sve u 4-3. Sinopsi drži ugao, spreman je novo Fliv, ali spremni. In-game leader Bad News Eaglesa, sva trojica u ultra defanzivnoj poziciji na B sajtu uspevaju da preokrenu rundu. I nešto što delovalo je kao jako dobra situacija za Birse, Susp se šunio do sajta, našao im i entry frag i... Susp prići bliže, evo ga sada taj isti moment, Maki mora da razmišlja o ovome, i Flatro i Seneri bi mogli ovde da padnu i u liniji čak, pikuje se napred, da li ima trejda, ima trejda na vreme, iako nije možda uspio da spasi Makija, uspio je da zadrži igrača više, cross smoke će pokušati da prođe, Rigor ne razmišlja da bi Fliv mogao da ispuša, a čak ni Fliv nije potreban s obzirom da je Susp toliko raspoložen, C, ovaj best of 3. Pa, će moći da se skrpi tu BNE, s obzirom to da je Birs već na 6, mislim da je to i neophodno. Jedan jedini na, to se GXX ovde spustio u Brokija, shvata i onda je možda bolje da se povuče, Seneri kupi informacije, dvojici dalje ka ulici,
ali dalje nema informacije gde se nalazi C4-ka. Dani pokušao u fejdu da sačeka, GXX to kaznio. Tako je, Maki želi da prođe ovde kroz smoke, Seneri neće dozvoliti tako nešto. GXX ovde sam na sajtu, čeka iz donata, ali igrači mu izlaze iza maina. Moraće da se pazi, Zoćević prišao do ove kutije, zapalit će tamo u templu GXX-a. A Susp ovde ima rundu u svojim rukama, čuva igrača koji retiraju, znaju da je u templu već GXX jedan, evo ga i drugi ipak. Zamakao je tamo Sinopsi iza zida, tako da uspeva da se okrene. Zoći 14 hilta za njega, Seneri ga se rešava. Fliv jako daleko sa ovim snajperom, morat će iz donata da proba da klačuje. GXX još uvijek nije izašao tamo iz templa, plaši se da ne igrač u mainu, ali stiže Fliv iz donata, pokušat će to da pokrije GXX. Međutim, zamakao mu je, da, vidio da se defa bomba Fliv. Na kraju kroz ivicu zida dolazi do tog fraga i zna da ne mora da pikuje protivnik, ima snajper, već drži liniju verovatno i samo može da čeka da čuje bilo kakav zvuk, a GXX ne želi ni da proba da reši ovu rundu. Nož ruke i put B sajta da proba da se sačuva ovaj snajper, Birsi uzimaju i sedmu rundu. Tako je, šteta za Suspa, ali makar je pokupio informacije. Igrači Birsa, bar na neko vreme, ali evo ga vratio se ovde, pokušao malo da spamuje, da proba da pogodi. Ako je tu neki protivnik, Maki uzvaća ovde paljbu, umeđu vremenu Dani pronašao Sinopsija dok je low, tu je Flatro pokušao da najuri Maki, ali Maki stigao i da ga ubije u glavu i njega i Senerija i ovo je prazan B-site, odmah Maki na nožu kreće upravo tamo, GXX i Rigon stigli su ovde već u rotaciju, zapalili tu izlaz iz cave, ali odsmokovani sa jedne i sa druge strane, Rigon ovde, potez, mislio sam da će možda i kroz smoke odmah da proba, s obzirom da je na to da je njegov ekip u deficitu, ipak samo spušta smoke, Zoći još jednom nastavlja. Bukvalno da mu atakira jer je svuda, apsolutno, u svakom trenutku, tačno kad treba, Zoći je tu. Da, pokazuje ovde Maki. Fraga i dalje nema, Rigon dosta agresivan prema midu, Dani mogu bi da ga pikuje i primetio ga ovde Dani, ali Rigon kroz smoke dolazi do tog entry fraga napokon. Flatro buše ovde dosta Susp na reload, bi mogo da ga uhvati ovde, to se prvo dešava, ali Susp ne želi da krene napred, na kraju Flatro ubija njega kroz smoke takođe i to su dva entry fraga kroz smoke za Benju Sigelse koji je dosta agresivniji u ovoj rundi. Zoći ne očekuje tu GXX-a. Od četiri fraga, tri su bila kroz smoke. Da, nerealno kakve dve runde su pokupili ovde Benju Sigelsi. Fliv, mislim da ovde bih Flatro da ga vidi. Ide i Flash, Molotov, uhvaćen ovde u letu Sinopsi, ali pre nego što je Sinopsi uzao da menja Charger. Reklo bi se da je Sinopsi toga svestan, dolazi snajper i snajper će na kraju uhvatiti tu liniju. 5-3 ovde, ali dobro mi je ilaženje ovde za Birse. Zoći samo treba da nađe pravu poziciju, a Rigon bi se, a Rigon ima ovde, može čak i da završava rundu. Ubija jednog, čuju oni snajpera koji trče kroz temple i moraju što pre njega da odstane, a to se neće desiti. GXX će uhvatiti Makija i Susp mora da klačuje 1-5, u suprotnom Bad News Eaglesi će imati i ovih, pa i veliki pet ako njih pitate. Na kraju 3. Ni više nego rutinske runde, samo me je strah da se možda prerano, tačnije prekasno Bad News Eaglesi. Preko mida i da spoje A side, GXX spreman ispred A maina, da odsmokuje tamo CT i da spoji sa svojim igračima iz donata, četiri čoveka, Zoći sa dulkama, dobar za jedan Fliv, USP-om takođe za jedan, Rigon svojim glokom rešava njih dvojcu, Dani kao Joker, nije ga očekivao ovde GXX, tako da vrlo lako pada sa ovom bombom, Sinopsi rešio se njega, ali Susp i Maki jako blizu leđa, uhvaćen Sinopsi, Rigon, svesno sada da se nalaze potencijalni igrači, želi možda da ode i ka tom B sajtu, ipak još jednom se predomišlja i vraća se da uzme ove duele. Tako da nema potreba da se pikuje Maki, može se parkiri za default, a Rigor ima molotov, ali pretpostavljam da će on taj molotov iskoristiti, da li za prsten. Za sajt, na kraju će Maki ovde u drive by u izvlačenju, da. Ali, Bad News Eaglesi, svesni da protivnici imaju MP9, kad žele ka sajtu, tu upravo dolazi iz oči, dobar za jedan, da li će očekivati ovde Makija, GXX nije bio spreman na taj duel, mogu bi ovde na strada Maki, upatio se za molotov, Rigon. Nema poštovanja ni malo za taj molotov, ali rotacija je već tu, tu je Dani, tu stiže i Fliv, Dani, dobar samo za jedan Fliv, kao novo iznenađenje, Flatro, ne okreće se na vreme, ali ipak dolazi do fraga, tako da ostaje samo Susp sa tom MP9-kom, a Flatro. Treba napomenuti u ovoj poziciji viri puška, samo je pitanje koliko će duboko zaći Susp u proveravanju Nexe, samo da se ne baci pogled tu onako ofrlje, i upravo se to dešava. Neverovatno. Birsi ovde, runda koju možda i nisu smeli da propuste. Za ovaj bežični, to je jedina. Bilo kojim još da uzimam sledeći, mora da bude bežični sad. Da, toliko razlika. Da, meni jeste. Iako kao imaš i onaj bungee i sve, dosta je bolje sa bežičnima.
Zoći i Dani odlično otvaraju 20. rundu za svoju ekipu. Po fragi jedni drugi dva igrača prednosti Fatro pokušava da izjednače ovde situaciju preko Kevena. Sinopsi mu promaže kroz smoke, rešavaju se flip, bravo! Ali Zoći hvata u spreju i Flatra i GXX-a i runda se praktično završava, ostaje samo Sinopsi, bomba je na leđima, ali protiv četiri igrača i ovde pravi već korake, ovo bi trebalo da bude i 13. Komad kill za Zoćija. Runda za Birse je tu, odličan tajming ovde da uhvati GXX na reloadu i da pokupi Flatra koji se nalazio iza njega. Pecne i otprilike čak više ni neće forsirati, ipak uz flash koji je evidentno da nije uhvatio Rigona. Ali na kill feedu piše, uspeva da pokupi frag, Zoći, molotovom pogađa Flatra, tako da će samo iskulirati i povući se nazad. Tako, ali susp, neće da iskulira, ide napred, se neće se rešiti njega, Zoći ovde ima duel protiv Flatra, nije ga očekivao iz ove kutije, tako da lagan frag za upravo Flatra, GXX, bio je Maki, ali Fliv. Sve to tradeo je pao Sinopsi i ostaju samo Seneri i GXX. Mokovano je kraće, Dani stiže sa leđa, Fliv ovde sa 5250, šunja se napred, to ne očekuju ni Seneri ni GXX, ali Fliv ne očekuje ovde GXX-a u cave-u, nisam siguran zašto, ali Dani sa tim informacijama potrebnim dolazi do fraga i do 14. za Birse. Stvorka daleko na B sajtu i to bi moglo da izbiti u rotaciju upravo tako. Manje više svih igrača, ali što pre Maki uradi čišćenje ovog sajta, to će pre da shvati upravo Birs šta se dešava, ide uz pravi pravi napad, ide ka B sajtu. Čeva GXX-u da prođe, ali čuje sve ovo za oči, tako da će moći ovde na napravi problem upravo iz Keva, Seneri fokusiran tamo na CT, niko ne gleda pravcu Zoćija, dolazi do jednog. Fraga za sada, mogu bi ovdje i Seneri da mu ušeta u nišan, uputio je Seneri odličan tajming, ali promašio sa tim i Juan Flatro pada i Bad News Eaglesi izgubiše protiv Birsa. Tako je, iskreno ne mogu da verujem, ali bravo za ekipu Bad News Eaglesa koji uspevaju na kraju i tekako ubedljivim inčetom da triumfuju. Bilo je gusto na Miražu, Birsi su možda čak i tamo mogli da zatvore mapu.